Ovo se pari da sam zakasnija, a nisam. Nego su mi rekli čekaj tu, a čekaj sam tri hotela. Nismo se razumili, bio sam ja ovdje već popodne. Nego što se mene tiče, ja mislim da ovo idealna prigoda da se počne sa pismom koja nešto znači. A to je... Nisam rekao prije toga da jedan pljesak za moje dupine, ako nije teško. Koju štracu za otravu? Sama voda. Da je bar more. Mojim ljudama treba paziti na prostatu. Ja mislim da baš ne treba. I pisma je, kao sam rekao, otprilike ovako. Lipo li je, lipo li je, na lažini svoja leža. Dao sam i pokre mora, na pućinu tebe gleda. Oh,
Dobro je, dobro je. Šteta bi bila.